Ovako, ja sam imao, ja to kažem, preko 50 pasa, još nisam imao agresivnog psa u kući. Mislim da su predrasude u toga, filmovi su dosta doprineli tome da je Doberman ubica. Doberman ništa nije agresivniji od nemačkog ovčara, Rottweilera, pa sad da kažem i nemačkog ptičara, lovačkog. I oni kod njih se pojavaju. Ali prvo, Doberman, agresivnost, to je škart. Znači, svi se mi trudimo da parimo sa vrhunskim psima koji nisu koji su normalni. Ili ja da bi izveo psa na izložbu, on mora da bude miran kao mačka. On mora da sudi, da pokaže zube bez problema, da testi se, znači, ne sve da pomisli. Svaki trza ili nešto, to je diskvalifikacija. To je škart. Znači, možda bude... to se i selekcijama radi, a plus i doprinosi nekom vrstom odgoja i dresure. Prvo, postoji i urođeno. A, pa ne, zato se i gleda, kon, ja ne kažem da nema agresivnih pasa, ima, ali je to sporad jako u procentima malo, ali to je možda nesavesni odgajivač ili nestručan odgoj, ili su roditelji strahovito, ili ako je mama i tata agresivni, šta neće biti još agresivnije?